dve reči. Nikada ti nisam rekla te dve reči, iako si se od prvog pogleda brzino metka zari u srce. Takvu ljubav brojimo ljubav bez kraja. Nikada ti nisam rekla te dve reči, niti nizala reči ulepšane da ti se svide. Naše su reči teko iz krvi, rana, iz stomaka i duše, ali te dve nikako. Nikada ti nisam rekao te dve reči, iako niko sa mnom nije umeo kao ti da provodi snove, rotlista goli prane, da rodi u meni proleće. Nikada ti nisam rekla te dve reči, a omahlo mi se nekada u nekom tuđem snu, tuđem trenutku, pod nekim tuđim krovom. I kada bih izgovorila, duša bi me zabolila pri pomisli na to šta si ti meni, iako ti nikada nisam rekla te dve reči. Nikada ti nisam rekla te dve reči, iako mi nikada nisi bio tek stih u pesmi. Bio si vazduh, bio si voda, vatra i nebo. Bio i ostao moj ljubav bez kraja. Bravo!